Dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran, sa mnom je Sale Batana i rešili smo da sednemo ovde kod mene i da uz lulu duvana onako ćaskamo bez ikakvog, kako se to kaže, dnevnog reda. Tako da nije bilo na kanalu, nas nije bilo, pa ne znam, mislim, meseci su, ja mislim, u pitanju, dosta je vremena prošlo. Dosta vremena, ali eto. Pa ništa, eto, probat ćemo da zaboravimo na kameru i eto, onako da pričamo o duvanu koji ćemo da pušimo, o lulama iz kojih ćemo da pušimo taj duvan. Hajde, hoćemo prvo o lulama ili o duvanima? O duvanu. Kako mu je svejedno, što se mene tiče. Ja sam se... O lula, ajmo. Ja sam se odlučio za lulu majstora Darka Bajića. Razmišljao sam se između, pravo da vam kažem, kukuruzare i ove, a odlučio sam se za ovu, iako danas palimo East Farting, koji sam samo, ja mislim, jednom u životu probao, i to kao 504C. Sasvim je svejedno, znači u bulku je on 504C, da. Ga probao, a sad sam se odlučio kod Gorana da ga palim ponovo i dogovorili smo se da palimo East Farting. Prvo, i ono što nas je najviše povuklo da palimo ovaj duvan danas je upravo proizvođač koga još malo pa biti neće. Znači, zajedno sa Magbarenom. Sutliff, tako da, eto, mali omaž Sutlifu. Ima vremena, imamo nekih zaliha Magbarenovih duvana, pa ćemo za par godina i njih. Da, izaći će i novo nešto, verovatno. Ali, izaći će novo, slično, jako slično, možda isto, ali više neće biti Sutliff. Tako da, eto, palit ćemo i ja ću paliti. Ovi, kako se zovu? Mislim da se zovu Rivertown. To je nova firma, oni kao pokušavaju nešto da neke tu u bulku duvane. Ja sam probao njihove dve Virginije i englesku mešavinu koju imaju. Sunrise Select je jedna Virginia, Bright, čini mi se druga Virginia, crvena je, ne mogu tačno se setim. I ta engleska mešavina, nisu to loši duvani, da se razumemo. Ali Sutliff je nekako, kako da kažem, Sutliff je, brate, Sutliff. Istorija, tradicija. Da, koliko je tamo, ajde sad, ja sam i zaboravio te podatke, nisam se ni spremio za ovo, nebitno, ali postoje, ja mislim, od 19. veka, čini mi se. Kraj 19. veka, ako se ne vara. Poenta jeste što se nismo ništa spremali, tako da... Ne, da, dobro, nema ništa. Kako bude, tako da... Da. Ja ću da palim ovaj duvan u ovom prelepom bilijardu, ali predivna lulica, koja se zove, kako se zove, ne znamo, znači, tražili smo... Ratos, New Collection ili tako. Da, Ratos, New Collection, uopšte me ne interesuje, ali ovo je lulica po moje meri i to mi je moj Batana danas doneo. I ja ne znam da li treba više ga zovem da dođe kod mene, na svaki put kad dođe on nešto donese. Pa ja dođem i kad me ne zoveš. A između ostalog i treba da dođe, kad god dođe, dobrodošao je. Tako da eto, to je ta lulica koju ću ja napuniti ovim duvanom. Nisam siguran da li je u ovoj konzervi
baš Eastfarting ili je napunjena 504C. Sasvim je svejedno. Znači, sasvim je svejedno. Znam da sam uzimao i jedno i drugo, ali to je identičan duvan. Znači, nema nikakve razlike. Ista priča kao i sa čuvenim mojim omiljenim krem bruleom, koji je u bulku krem brule, u ovakvoj konzervi je Molto Dolce. Tako da, potpuno isti duvan, sve je isto, niti je neki flake, niti je bilo šta. Znači, ribon samo spakovan u konzervu. Znači... I malo vas više košta i to je to. Jeste, da. Zato i uzimam u bulku. Razlika je u samu ceni. Ne, znači, o samom duvanu predivno. Ti Note, ne znam kako, nugat neki, eto. Ne recimo. Neka, onako, čokoladica, nugat, osjeti se latakija. Ali jako fina, latakija jako blago. Da, ima je. Jako blago. Tako da oni koji je baš mnogo i ne podnose. Ovo je jedan od onih duvana kao što je i ovaj Autumn Evening. Ja ih zovem te tople note imaju. Znači nisu one osvežavajuće cvetne ili voćne ili tako. Ovo su tople čokoladne kakao note. Prijatne okolini. Da, svima su prijatne. Prijatne pušačima koji vole, koji naginju više ka aromaticima. Jedna koleginica mi je rekla pre neki dan na poslu, kaže svaki put, kaže popnem se u stepenice, ona je na drugom spratu gore, ja sam na prvom spratu u zgradi, kaže popnem se u stepenice, a za to vreme ja u kancelariji, znači sa zatvorenim vratima palim Eastfarting, odnosno 504C, i ona kaže stalno, kaže osjetim neku čokoladu, neki lešnik, nešto predivno, tako da stvarno je jako, jako prijatna nota koju ispušta iz same ove konzerve dok se miriše, a i rum note kasnije koji mi lulaši ne možemo toliko dobro da osjetimo dok pušimo lulu, a onda teramo ljude oko sebe da nam prepričaju kakav je to često smo bezobrazni, bar ja, neki put čak i dosadan, pa pitam ljude oko sebe kako im se čini miris, da li im prija, ali to najređe radim zbog sebe, uglavnom to radim zbog njih, jer ako mi kažu da im prija, a pitam ih zato što meni prija duvan, ako mi kažu da prija, onda je win-win kombinacija i onda smo svi na konju i ja mogu na miru ujutru uz kafu da zapalim svoju lulu. Eto, to je što se tiče duvana. Šta bi još rekli, znači, ja ga još nisam pripalio, ali... Za duvan još dok ti puniš. Da, vlažnost može da zavara, znači on nije vlažan, on ima glicerola u sebi, kao mnogi Sutcliffeovi duvani, dakle nije vlažan, ali je onako masnjikav, da tako kažem, nije baš kao krem brule, ali onako fino hladi pod rukama taj glicerol. Jedan od razloga zbog kojih sam se odlučio da pušimo danas ovaj duvan je i taj što ova videa koja snima Goran uglavnom su edukativna i najviše ih gledaju oni koji ulaze tek u svet pušenja lule, a ovo je jedan od duvana koje ja baš preporučujem početnicima dok ga ima koristiti, uzimati. Verovatno će ga biti još neko vreme, ali za svaku preporuku je za taj neki početni period paljenja lule, gde nema ujeda, nema nikotinskog udara, nema preznojavanja, nema opekotina, jako je prijatan. I za pušača i za okolinu.
Ja imam inače problema, to svi znate, sa tim ujedom. Bar u onom inicijalnom, kad zapalim lulu, pa prvih nekih par dimova, pogotovo ako ima neka i Virginija u njemu ili tako nešto, ja imam problem, mene gricne obično. Kasnije se to sredi sve. Međutim, kod ovog duvana nije se još desilo da me znači mogu slobodno mirne. Pun dim, lep dim. Da. Ja inače malo žešće vučem lulu, ali sa ovim duvanom nema problema. Ma, prelep. Stvarno predivan duvan. Mislim da čak i latakijaši ne bi imali ništa protiv, ko nije probao, znači čak i latakijaši ne bi imali ništa protiv ovog duvana. Ali stvarno je blago. Oni koji baš vole latakiju, ali mogu malo da naprave izlet, za svaku preporuku. Dakle, moje mišljenje, a sad pričamo, evo nebitno, oko Sutcliffovih duvana inače. Naime, Scandinavian Tobacco Group, koji je kupio Sutcliffe i Mac Baren, je odlučio da neke od mešavina i jednog i drugog proizvođača zadrži. Što se Mac Barena tiče, ja sam bio oduševljen njihovom HH serijom, koji god duvan iz HH serije sam probao, pa čak i njihovu onu Virginiju, mada mene Mac Barenove Virginije grizu sve. Mene inače Mac Barenovi duvani osim te HH serije grizu, znači strašno. Ali eto, Mac Baren je odlučio da HH seriju ukine potpuno. A ja sad neću da se bavim teorijom zavere, ali bavim se pretpostavkama, nebitno. Moje mišljenje je da je taj neko koji odlučuje o tome šta će se prodavati od Mac Barenovih ili Sutcliffovih duvana, je mudar čovek u tom smislu da razmišlja o prodaji. I potpuno mu je jasno, kada bi nastavili sa HH serijom koja je bila premium serija, da oni taj kvalitet više neće moći da postignu i da prate. Razlog je, po mom mišljenju, vrlo jednostavan. Kada fabrika kupi drugu fabriku, ona ne kupuje resurse koje je ova fabrika imala. Obično ti resursi negde zamru. Ne mora uvek da bude tako, ali u ovom slučaju mislim da je to. Scandinavian Tobacco Group nema takve komponente kakve je imao Mac Baren dok je bio van te grupe i kakve je imao Sutcliffe. Čak i ove mešavine Sutcliffove koje planiraju da zadrže, među njima i creme brulee, video sam. Dobro, sad tu postoji i onaj drugi naš problem da ti creme brulee nećeš moći da kupiš manje od one 16 unci. Da, kako oni to zovu, pound valjda ili tako nešto. Jeste. Ali opet ja mislim da i taj creme brulee, premda je on pun glicerola, to moramo se svi složimo, on ima više arome nego što ima realnog ukusa duvana. Bez obzira čak i na sve to, to više neće biti isti creme brulee koji je bio. Mi ne mora znači da sam u pravu, pa eto, glasno razmišljam. Stvarno, šta im je motiv? Ne znam šta im je motiv bio. Meni je iskreno žao HH linije. Ali dobro. Tako je kako je. Velike gutaju male i... Pa, tu se vidi i motiv, onda pare su motiv uvek bile i uvek će biti, mislim. Znači, ljudi hoće da zarade i shvataju da ne mogu da zarade na tim malim kvalitetnim serijama i hoće ljudi da prave duvane koji se masovno kupuju. Moje je samo želja da STG nastavi da se bavi duvanima za lulu. Da im ne bude neki krajnji cilj nešto drugo što ne želim ni da pomislim, a kamoli da izgovorim. Da. Tako da, dok ima duvana za lulu, kakvi su, takvi su, nalazit ćemo u toj ponudi
ono što nam odgovara. Prija. Ima tu i novih, i to smo, pre nego što smo uključili kameru, smo se eto čisto malo konsultovali, možemo da pomenemo to, mada se ništa nismo dogovarali oko ovog snimanja, ali pomenuo bi tu Gladora, je li tako beše, Gladora se zovu? Pese Kanoe duvani, turska, znači turski proizvođač. Ko nije probao, oni imaju za sada 3 mešavine. Za svaku preporuku. To su, znači, to je Latakia Flake 40, Latakia Flake 20 i ovaj Oriental, čini mi se da li je 20 ili 40, sad više ne mogu da pohvatam. Za svaku preporuku, znači, ko nije probao, za svaku preporuku su ti flejkovi, jer imaju izuzetno dobru i kvalitetnu tursku latakiju, turske orijentali, premium. Fantazija. Po meni, orijental. Njihov orijental, ne znam šta je, da li je Samsung, da li je onaj, kako se zove onaj još? Svakako, turski orijental. A i ta turska latakija, pazi Sale, ja probao sam je i tu, u toj mešavini, i moj Matović, mislim 40, da, kod njega smo probali. Pa probao sam i u onom Horizon, GLP-sov Horizon, i tu je turska latakija, ona mi ima taj neki plam, fazon, neku šljivu. Ne znam, kod njih, kod tih Pese Kanoe, meni je orijental onako najizrazitiji i najveći utisak mi je ostavio. Tu su stvarno ono što se kaže na vrhu. Tako da ima konkurencije, krenuli su ljudi da rade, ja sam gledao neke intervjue i sa ljudima iz Satlifa i sa čovekom koji je na mestu, on čak i ne proverava duvane, čak ih i ne, kako da kažem, čovek koji određuje šta će od duvana se prodaje, šta neće, a po mom nekom skromnom mišljenju nije ono, kako se kaže to, leaf man, nije čovjek koji ume da prepozna kvalitet. Mislim da je njemu u glavi samo prodaja u principu. Pa sad što kaže Sale, daj Bože se zadrže samo na ovome, na duvanu za lule, jer očigledno je da taj STG je krenuo da kupuje i oni čak mašine nisu, oni su razbili mašine u proizvodnji Satlifa. Oni su preuzeli fabriku i uništili. Uništili, znači da ne ostane ništa. Uništili. Da. I sad, pa to sad nije problem samo sa Satlifom. Cela linija ona Seattle Pipe Club duvana, oni su uzimali Satlifove komponente. Plum pudding, jazz, ne znam, ona Virginia, kako se zove, ona je, ne mogu se setim sad, cela ta linija klubskih Seattle Pipe Club duvana je njihovo. A da ne govorimo o ovim sitnim tabakerijama, znači po Americi, koje su pravili svoje neke mešavine, ali su koristili komponente vrhunskog kvaliteta, a ako je neko imao komponente vrhunskog kvaliteta, to je bio Satlif. Ja opet ću ponoviti, ako se drže duvana za lulu, nemam ništa protiv, svako gleda svoj interes, biznis je biznis, neka bude duvan za lulu, kako god se zvao, šta god bile komponente, ali neka bude duvan za lulu, jer polako se prebacuju svi na tu hemiju, neću ni da izgovaram, ni šta je, ni kako je, to sve više maha uzima i kod nas, eto, bila je tema zadnjih par dana, jedan lokal u Novom Sadu, neću mu ime izgovoriti,
ne želim da dam nikakvu reklamu i negativna reklama je reklama. Ko zna, zna. Ljudi znaju o kom lokalu se radi. Znači, postoji lokal u Novom Sadu u kome je zabranjeno paliti lulu. I stavili su ljudi nalepnicu sa precrtanom lulom. Znači, možete da palite cigaretu, možete da palite... Šta god. Ove hemije, ulja, čuda. Samo lula ne može. Lula ne može. Lula je zabranjena. I to manje više mene to lično toliko i ne dotiče. Ali svaki vid diskriminacije je, pogotovo, ili je dozvoljeno pušenje ili nije dozvoljeno pušenje. Zakon se odnosi o duvanu, znači. Tako je, ako bismo gledali, znači, gde god vidite precrtanu cigaretu, mi bi mogli da palimo lulu, jel da? Tako je. Ako bi tako tumačili, ali dobro. Tako da, ja se samo bojim da ne bude ta tranzicija na hemijsku industriju, ali vidjet ćemo kako bude. Ma na kraju krajeva i što se tiče kvaliteta duvana, ne pravim pitanja ako je to duvan za lulu i ako se drži tih nekih standarda, ajde, koji važe za duvan za lulu. Naime, ljudi vrlo dobro znaju da ja nisam toliki ljubitelj Petersonovih mešavina. Odnosno, postoje mnogo bolje mešavine sličnog sastava i sličnih čak i naziva, koje su po meni za par koplja iznad ovih. To je samo moje mišljenje, o ukusima ne treba raspravljati, naravno, ali ako budem prinuđen da, pošto kod nas mogu sad da se kupe Peterson duvani, ja ništa... Za svaku pohvalu, super. Da, ne bih imao ništa protiv, znači da pušim Petersonov duvan, jer znam da je to duvan za lulu koji zadovoljava standarde za kojima teže uživaoci duvana za lulu. Stvar ukusa je sad da li će meni više prija Petersonov Early Morning Pipe ili nečiji drugi. Early Morning ili Morning Pipe ili kako se već zovu, nebitno. Ima dosta proizvođača duvana i koji rade po toj nekoj, kako da kažem, recepturi Dunhillovih duvana. Mada, ja ne znam, mislim, to je isto kao, ajde, ko je gledao Radovana III, sad praviti Radovana III bi bio bogohuljenje i pljuvanje u čoveka koji je jedini mogao to da igra. Ali, baš zato je nekako malo glupo bilo i od strane Dunhilla kao firme, ali sve je interes, sve su pare, sve je prodaja, znači. Znači, krivo mi je što su prodali tu neku licencu ili recepturu ili ovo ili ono. Brate, stani, pa stalno pričamo o onoj ženi koja je držala onaj McClelland. Pravili su onog Frog Mortona. Frog Morton, čuveni. Čuveni Frog Morton. Žena je ostala je bez komponente neke. Čovek je jednostavno pokosio, zatvorio je plantažu, neće da... Dobavljač je zakazao i ona je ukinula... Neće žena da pravi zato što nema tu lupam. Ne znam da li je bila Virginija ili šta god, nebitno. Ali... To više nije ta. Neće žena se bruka, brate, mislim... Jer da li je bruka, da li je... Upravo zbog te komponente je Frog Morton bio to što je bio, mislim. Tako da, ali to je, ajde, nije nuklearna fizika, koliko puta smo pričali, ali postoje ljudi koji se jako, jako dobro razumeju, znači to leaf people, kad kažu, znaš, čovek od lista. Čovek koji će da kaže, ovo valja, ovo ne valja, ovo treba da stoji 3 godine da bi valjalo, ili ovo ovde je stajalo toliko i toliko, 15 godina je stajalo, ali ne valja, bacaj, koliko god da stoji. Tako da ne znamo mi o tome mnogo, skoro da ne znamo ništa, ali na kraju, eto, zaključak je taj neki moj da je sve se vrti oko te prodaje, a
nadam se da neće da bude na uštrb kvaliteta i baš zato mi je jako drago što se pojavili ovi Turci, jako mi je drago što Cornell i Dill i dalje funkcioniše tako kako funkcioniše, a sa Cornell i Dillom pod zaštitom su tu i ljudi poput Gregory Peacea i još nekih ljudi koji rade zajedno sa ovim, ja na vrh mi jezika, kako zove, iz Cornell i Dilla, bre, Ma nebitno. Da, ajde, nebitno sad. Napisat ću gore, kad se setim, napisat ću u klipu kako se zove čovjek. Izgooglat ću. Ima, ponuda ima, još uvijek dolaze do nas, ovako, onako, ali dolaze. Može još da se... Ma mi smo nekako, to je Rušid jednom prilikom rekao da mi živimo u stvari u lulaškoj renesansi. Lulaška renesansa, tako je. Znači, dostupno je dosta toga, samo onaj koji je totalno lenj ne može da dođe do duvana, ali velika je paleta što iz Amerike, što iz Austrije, Švajcarske, Nemačke, ima tih sajtova, ima tih varijacija, načina da se dođe u stvari da duvani dođu do vas, tako da... Jeste. Sad se evo i ovde ponuda proširila, znači postoje tih... Tako je, kome odgovaraju i kome I cena je... Kome je mrsko da se cima vamo tamo do trafike, na trafikama imate i aromatika i mešavina i... Jeste, ima sad i ovih Larsenovih novih duvana. Nisam ih probao, ako budem imao prilike probat ću ih, uzimati ih neću sigurno. Imam tu neku svoju rotaciju koju volim i tipove i vrste duvana. Da se razumemo, ja američke duvane volim, američke mešavine volim, što ne znači da, ne znam, ovi Red Trace duvani, pa na kraju krajeva ovi Who serija. Duvani, Velauerovi duvani. Da, to su izuzetni duvani. McConnell, aj sad da ne nabrajam, znači... Ima ih, pa evo, pomenuo sam... Ima, lulaška renesansa, što se duvana tiče... Jest, pomenuo sam ko nije probao, a već sam u jednom klipu pričao o tom duvanu, još ga imam ovde, i palim ga baš kad mi je gušt. Samuel Gevit, to nije američki duvan, da se razumemo, britanski je, znači, Perfection duvan, pričao sam već o njemu. Ko nije probao, znači, ja voli blage latakijske duvane. Otprilike... Je to kuće na konzervi? Pas? Jeste. A nema, svaka konzerva koja ima psa na sebi. Da, ima i sad onaj... Evo, Pipa će reći isto, svako kuće je dobro kuće. Sad da se ne protežem, ali imam jednu neotvorenu ovde, znači taj njegov omiljeni English chocolate. To Friends, opet čuveni Gregory Peace u saradnji sa još jednim svojim drugarom je napravio seriju sjajnih američkih mešavina. A sad bi mogli da se vratimo i na ovaj duvan koji trenutno pušimo, upravo jer on i nosi takvu neku notu, kao što nosi Perfection, kao što nosi i English chocolate, znači East Farting, odnosno Aromatic English 504C Sutcliffeov, dok ga ima, ko voli, znači, pa i početnici, taj duvan ja mogu slobodno da nazovem upravo tako kako se i zove, znači Aromatic English ili crossover, što bi rekli. Ko hoće sa aromatika da pređe malo, da se upozna sa latakijom, a i ovi latakijaši, ako hoće se zaslade malo, ovo je, znači, eto. Idealna varijanta za prelazak na latakiju, da vas ne odbije latakija kao latakija. Ovo je savršeno nešto za
I ono... I kontra. Da, kontra, znači... Mada je obično je sa aromatika na latakiva, tako da... Dobro, pazi, to što se početnika tiče, ajde, počinje se sa aromatikom uglavnom. Tako. Koliko ja znam, uglavnom ljudi sa aromaticima počinju, ali i ljudi koji su upoznati i sa latakijom i sa Kentakijem i perikom i sve to, ako žele, kažem, malo da zaslade sebi dan ili život ili to sve, ovo je taman. Ma, super. Da. Baš nema. Opisati ukus je nezahvalno. I uvek pričam i uvek izbegavam i ljudi me teraju da radim te neke recenzije duvana. Kako bre ja da radim recenziju duvana ako mene nešto podsjeća na smokvu, a nekog drugog podsjeća na šljivu? Mislim, nezahvalno je baš zato što imamo različito izgrađene te senzore, znači ta osetila u tu paletu, u nepcima, ustima, nosu. Tako da, ja jedino što mogu da kažem za aromu ovog duvana je prijatna, topla, slatka, jesenja aroma. Eto, nek bude jesenja. Večernja. Ja mogu na 2 stepena da podelim. Na prija mi i jako mi prija. Tako da, ovaj ispartik meni jako prija. I uvek mi prija, ne može da mi dosadi, znači, za razliku od Autumn Eveninga, pričali smo onako, na nekom druženju, nije da ja ne volim aromatike, ljudi mene pogrešno shvataju, nije da ja ne volim aromatike, ja imam aromatike i palim ih povremeno i na poslu često palim razne aromatike, nije to problem, ali meni većina aromatika jako brzo dosadi. Koliko god mi prije, ja sam se, kad sam prvi put probao Autumn Evening, ja sam se oduševio, rekao, ovo je, brate, oj, kakvi. Međutim, zapalio sam ga sutradan, ujutru ponovo uz kaficu i opet mi je prijeo i sve to i isti dan sam odlučio da ga napalim popodne još jednom, pa već mi je onako bio, ono, kao, znaš, ne bi mogao da ga pušim non stop. Dobro, zato prilike bar ja imam u rotaciji tih nekih 5-6 duvana koje nisam sad otvorio sam kutiju i njega pušim sad dok ne potrošim kutiju, nego vrti se. Što nije pogrešno, mislim, ljudi... Kako kome odgovara, naravno. Imaš ovih kodžera koji jedan duvan puši u jednoj luli dok je ne isprže pa kupe drugu pa i dalje taj isti duvan cepaju i čak i ako im se ponudi, oni nemaju nameru da promene nešto, svaka čast. Lulaši par excellence. Neću da trošim tu reč, Đuli, izvini, izletelo mi je, ali isto tako su i lulaši, braće i ovi koji imaju taj istraživački duh u sebi i vole da probaju razne varijante, razne tipove i razne mešavine i da, eto, porede i na kraju se i dođe do te neke rotacije o kojoj priča Sale, znači tih nekih. Ali probaš 50 duvana i na kraju sve je super, sve je odlično, sve je lepo, ali ti si dalje na ta 3-4 koje vrtiš u krug. Koje najbolje obožavam. Jest, različitih tipova, znači ima neki aromatike. Tako je, onda sednem i šta bi, to ću. Šta mi se pali u tom trenutku, to palim i... A ovo ostalo se čuva, pa eto, neki put uzmeš nešto, zapališ što nisi dugo, pa ti prija, pa možda je neki teži, jači duvan, pa ti više prija kući, kad si na sigurnom da ga malo zapališ, da osjetiš tu neku jačinu, dođe čoveku. Ali ja lično volim kod lulaša taj istraživački duh, volim kad mi ljudi kažu, slušaj, si probao ovo, slušaj, ovo ti je ovako.
pa eto, ja probam neke stvari nove, pa nemam tu, opet ponavljam se, znači, već sam jednom rekao, nikako da steknem tu dobru naviku da duvan koji probam, kad mi neko da slikam, bre šta probam, majko. Znači, i onda me pitaju ljudi, si probao ovo? Pa nemam pojma, valjda jesam, a možda i nisam. Nekad bude i u bulku, pa ne možeš Da. Mada, izvini, ima duvana koji se prodaju samo u bulku i neki od njih su meni redovni. Kao što je onaj Twist Flake, Luxury Twist Flake, njega nema u konzervi. On je mali. Ne, to su oni Virginia Slices. A, to je Slices. Da, to je, ovo je 504C, a ne, 507C, ba jeste, 507C su Virginia Slices, jeste. Imam i to ovde negde. Malo sam se uplašio bio kad je to sa Sutlifom krenulo, pa sam naručio. Da, mi smo mislili to preko noći će stati. Da, tako da imam, tu stoji mi još uvek ima da se nabavi 504C. Morat ću da naručim još malo da imam. Pa i poenta ovog snimanja je da dok ga ima, eto, da mogu ljudi da poruče, da probaju. Preporučili smo i taj 507C Virginia Slices. To dobijete flejkove koji su ovoliki. Ovako. Znači, bukvalno su kao metla. A prelepo izgledaju. Više ne mogu da vam pokažem kako prelepo izgledaju, jer sam ih izgužvao da ih strpam u teglu. Ti duvani u bulku, to sad, ajde, glupo bi bilo i da pričam o tome, ali kad se uzme, to se vadi iz kese i stavlja se u teglu, brate. Dešava se meni da uzmem konzervu duvana, ovako otvorim je, zapalim jednu lulu, zapalim drugu lulu, možda i treću, nebitno, i ostatak stavim u teglu. Ambalažu ću negde da stavim za ukras ili već šta god, nebitno, ali duvanu je, kako se već otvorila konzerva, onda mu je mesto u tegli. Ako neću non stop redovno, znači svaki dan da ga koristim. U tom slučaju nosim ovu teglu sa sobom. Ali te duvane koje redovno koristim, njih ni ne stavljam, ali postoje duvani kao što, evo, pre neki dan smo probali i tu mi je, novi duvan ovih Old River, ne, kako se zove? Smoke. Pa duvan se zove Smoke House, ali firma je Ne znam, ne mogu ni da zgovorim. Briarworks. Briarworks. Smoke House, novi njihov duvan. Jedna latakijska mešavina sa dodatkom Kentakija. Nema vejpera, nema. Ali ima Kentakija, Orientala, Virginije i Latakije. Izuzetno u luli i eksplozija i ukusa i svega i vitamina N. Da. Evo, retkih duvana gde... Sa dodatkom znoja. Tako da I negde da vam je horizontala, da možete negde da se zablenete u plafon. Jedan od retkih duvana gde ti komponente tačno možeš u svakom dimu da razdvojiš. Ima svaka, tačno ima kako koja radi. Fenomenalno. Znači, neću kažem mešavina ukusa, jer nije mešavina, jeste mešavina ukusa, ali ti ukusi nisu smešani u jednoličnu masu koju osjećate kad pušite. Ako možeš tačno da odvojiš svaku komponentu svakim dimom. Jednim dimom ćeš da osjetiš onako latakijski lep udar, neću kažem udar, ali ukus latakije. Drugim dimom će ta Virginija da zasladi malo sledeći dim. Taj Kentucky je onako, što kažu, nati, baš je onako kako orašast. Da. Jak.
Jak ozbiljan duvan. Da. Ozbiljan duvan. Da. Kao opet kažem, neću se bavim ukusima, da li je kafa, da li je čokolada, da li je ovo, da li je ono, nema veze, duvanje. Ali uživanje, izuzetno uživanje. Ja sam ga pušio uz kvalitetnu rakiju. Da, što kaže Sale, traži neku žestinu. Izuzetna kombinacija i za svaku preporuku. Ima tih duvana koliko hoćeš. Stvarno, mogli bi da pričamo 5 dana bez prekida. Ali meni malo više sad do lule iz koje pušimo nego sam duvan. Lula, majstor Darko Bajić. Prelep. Lula koja za bazu ima Sherlock original oblik. Darko je napravio u dogovoru sa mnom, po mojim željama i instrukcijama. Strašno nešto. Remek delo. Remek delo. Ovim putem pozdravljamo naravno majstor Darka Bajića i Ja ne bi nabrajao dalje, zato što ću sigurno nekoga ispustiti, ali ovim putem pozdravljam sve jednog majstora. Sve majstore, koji prave na našim prostorima. Kad kažem našim prostorima, mislim i malo šire nego Srbija. Ti ljudi znaju svoj posao, ispunit će vam svaku želju i napravit će vam savršene aparate za uživanje u duvanu. A ja ću da se vratim sada na majstor Darka Bajića, jer čini mi se da sam jednom prilikom upomenuo i mislim da se složio, ali ovaj put, eto, bih da ga pozdravim i da ga zamolim, a to ćemo on i ja već da se dogovorimo, ako do toga doći će, jer fali nam lep klip u kojem će jedan majstor poput majstor Darka da ispriča o materijalima za lulu. I o samoj izradi. I o izradi, da. Načinima izrade, oblicima malo i tako. Tako je. A ako se neko razume u drvo, onda se majstor Darko Bajić u to jako dobro razume. Na kraju krajeva, on sam za sebe tvrdi da je zanatlija. Ja tvrdim da je pored toga i veliki umetnik, ali majstor Darko Bajić se bavi klasičnim oblicima i on sve radi po savršenim, znači, kako se to kaže, detaljista do savršenstva mora da... I to, ali mislio sam na proporcije. Znači, on ako radi jednu bilijard lulu, on će da je radi u proporcijama koje su u standardu za bilijard lule. Ako radi, lupam, šta god, buldoga, on će da radi u to. Ako radi kanadjanku, on će da radi tačno onako kako je to propisano, znači tih proporcija će te lule da budu i to je nešto što mene zadivljuje kod njega, jer a i Sale zna, ja sam ljubitelj klasičnih oblika lule. Neko je pametan pre nas napravio te oblike i došlo je do zaključka da ti oblici najbolje funkcionišu. I šta sad, mi treba da otkrivamo toplu vodu, razumeš, i da nemam pojma, ispravljamo krive drine. Znači, ustanovljeno je da su ti oblici najbolji, ima ih više, hvala Bogu, ali ustanovljeno je, ajde da se malo ispravim, da su te proporcije u tim oblicima najbolje i da takve lule najbolje funkcionišu. Tako je, ubušavanje, ima tu detalja, da je prosto lako i jednostavno svi bi mi pravili. Naravno, ma ne, pa ne bi se usudio kakvi.
Ali ima ljudi poput, eto, majstor Darka koji se u to jako dobro razume i ovom prilikom, eto, ponovo bih hteo, eto, napravit ćeš ti sa njim. Da napravimo jedan lep, onako, ili više, ajde, jedan klip može bude o materijalima, drugi o oblicima, pa vidjet ćemo, nebitno. Ali već mislim da sam ga jednom pitao i mislim da je raspoložen da napravimo tako nešto. Eto, toliko da sad ja bi se vratio sad opet na duvan što se fizike tiče ovog duvana, bez obzira na taj glicerol, to i pričam, znači, nemojte da vas... Ne može ovo da se, verovatno ne može da se vidi i uhvati, ali kako to gori... Da vas ne zavara taj glicerol i to što on deluje pod prstima, da je malo vlažniji, i da vas ne zavara to što ja pripaljujem lulu, pričam više nego što pušim, znači ne zatvaram usta. I to nema veze, palite je koliko god puta. A i to, tako je, nema veze. Nije sramota, nije bez veze. Ja volim. Ugasi se, upališ je, nikakav problem nije. Ne znam ni zašto bi to nekome smetalo. I dok puši i dok te gleda neko da mu smeta, mislim, nema apsolutno nikakve veze. Tako je. Znači, lula počne da se greje, sačekate malo, nek se ohladi, ponovo pripalite. Potpuno nebitna stvar. To je jedna od prvih lekcija koju sam naučio kad sam počeo da palim lulu. Pali je, prijatelju, koliko god puta, nek ti se ugasi 300 puta. I kako god, bre, gurnije uvo ako hoćeš, gurnije, da ne kažem gde ako hoćeš, ako ti to prija. Puši, uživaj kako tebi odgovara, tako. Poenta pušenja lule je da ti prija, a ne da li ćeš da je držiš ovako ili da li ćeš da ne znam šta. Pa i na grupi smo baš diskutovali o tome, a ti to znaš da neki ljudi koji vole meršam lule, a i vole ih da primaju tu boju prirodnu, žutu boju prstiju, boju dima i svega toga, da oni okrenu, evo sad da pokažem ljudima baš to, znači ovoj luli ništa ne fali ako se puši na opačke, neće duvan da izađe iz nje, ako je dobro tampovan, znači... I onda je farbaju tako. Nije nikakav problem. Onda duvaju u nju i taj dim, ovo nije meršam lula, i taj dim, znači, na taj način tu lulu daje joj karakter, daje joj dušu, odnosno ta lula dobija boju, dobija... Postoje i te natural lule, imaju onaj bones, kako se zovu. Ali serija lula im je bones, znači, ima nekog zeku kao sa jednim uvom ovako iskrivljenim. Oni prave lule bez finiša, znači. Bez ovog, znači samo oblik naprave, eventualno malo ispeskare ili urade neku rustifikaciju i nešto i tako je prodaju. Znači lula kao takva. Bez ikakvih ukrasa, bez ikakvih metala, bez ikakvih finiša, lakova, šelaka. Ja ne znam da li stavljaju i ovu... Ni karnaubu ne stavljaju, nego ti daju ovako drvo. I draž je u tome da posle 20 pušenja ti tu lulu slikaš kad je kupiš, pa onda pušiš, pa posle nekih 3-4 meseca, posle 20 pušenja te lule... Što su odradili prsti, što je odradila... Pogledaš i to je lula koja je umetničko delo, kao, ne znam, unikat, znači kao slika onog, kako se zove, Jacksona Pollocka, razumeš? On je majstor isto, napije se, veže oči, napije se i onda šeta po platnu i prska i valja se po njemu i to sve i onda gleda tu sliku i ako ga podsjeti na nešto, on joj da ime po tome na čega ga je ta slika podsjetila. Tako i te lule mogu da dobiju svoj karakter time što ih držite ovako ili ovako i što je palite ovde ili ovde i što dim ide na ovu ili onu stranu i te lule vremenom dobijaju i boju i
samim tim i taj karakter neki. I ja kod Meršam lule volim da me Rule opet ne shvati pogrešno, kada uzmem novu ili restauriranu Meršam lulu, ja volim da je bela, da se razumemo. Znači, ali posle toga volim da poprima moje obrise, onako kako je ja koristim, takvu boju i takav karakter i takvo ime će da nosi, ako će ga nositi uopšte. Eto, raspričah se, ali ja se nadam da sam nešto korisno rekao. Ne znam što sam ovo rekao, ali ako ne škodi, onda verovatno koristi. Bitno je da ne škodi. Ne, nije bitno ni to, ali meni su ljudi rekli da klipove ovakvog tipa vole, jer, kako ti kažem, meni bi jako bilo drago da ljudi dogledaju ovaj naš klip, da uzmu i da zapale lulu zajedno sa nama, da mi ovo pričamo. Tako je. To smo možda i zaboravili, to smo na samom startu trebali da kažemo. Ali rade to ljudi. Pregledanje ovog klipa, napunite i vi i da zajedno. Ako imate 504C još bolje, možda ćemo potpuno da budemo... Da zajedno ispušimo lulu duvana. Za moj izgled večera se zadužio holesterol. Nije, šalim se, malo sam se zaoblio, ali dobro. Da li bi mogli, eto, još nešto, neku temu da dotaknemo? Ili bi ovo bilo dovoljno, a? Za ovo druženje i za ovo paljenje sasvim dovoljno. Ukratko smo prošli nešto malo o duvanima, malo o lulama. Nadam se da ćemo ti bar biti redovniji malo sa klipovima. Nadam se, da. Ja kad mogu, ja ću ti se pridružiti. Obavezno. Poziv je i svima. Znači, svi smo mi u kontaktu svakodnevnom. Da, ja sam čak i pitao ljude, ako neko želi da nam se pridruži danas, nismo morali ovde, da nas je bilo više, možda bi otišli negde na neko drugo mesto da snimimo ovo, ali svakako, eto, motiv nam je bio prelepi duvan, a stvarno je prelep duvan, stvarno ljudi... Od početka do kraja. Toliko lep dim, kremast, fin, blagonaklon znači, možeš sedneš gde hoćeš da ga zapališ. Što bi rekao Goksi, milina Božja. Jeste, stvarno jeste. Pa eto, ja bih da se odjavimo, da vam poželim hladan dim i eto, sa nadom da ćemo češće da se gledamo ovako, odnosno vi nas, mi telefon, ili, a lakše mi je ovako kad mi je neko pored mene, a sad mi je još lakše pošto je to Sale, ali eto, da mi ne bude teško, pa ćemo da pravimo još klipova i eto, da opet pozdravimo majstore, sve majstore, da pozdravimo i Ruleta i on je majstor, veliki majstor, znači, da vam, eto, poželim opet ponovo. Viđemo se na druženjima. Jeste, sledeće druženje je, ne znam koji je to sad datum, nebitno, ali će, znači, biti ponovo na starom mestu, najavit ćemo, i eto, to bi bilo to. Do sledećeg druženja. Punite, palite i uživajte. Hladan dim. Hladan dim.